Znači, nastavili smo i završili smo to. Prišla sam mu posle da pogleda snimke, pričali smo sasvim normalno. Taj snimak nema više, nema veze sa time. Jeste, pitanje je na tvoj i moj odnos. Ja sam tebi odmah rekla da mislim sve najgore o tome, da si poslednja osoba koja meni može nešto da kaže i naravno da mi jebeno kad moram da kažem, nije žao kako se on osjeća, jer njemu nije bilo žao kako se ja osjećam. Kako sam ja plakala i gledala kako on mene vara, pozdravlja me, a vara me posle 7 dana u jebenom realitiju da me prevari posle našeg crkvenog venčanja, da smo se rastali u ljubavi, da mi je pričao pre toga, kad smo pričali o razvodu, da me molio da se ne razvedemo i da mi je govorio da nikad u životu ne bi mogao da zamisli sebe da bude pored neke druge devojke. I kako ja da se osjećam kad vidim kad šta on radi.